Kad te bole leđa, svi drugi problemi, ljudi, događaji jednostavno ne postoje. Svako ko je imao pravi problem sa leđima, uključujući i mene, ovo jako dobro zna. Svet staje, ne možeš ništa dok ne rešiš problem sa leđima. U ovom videu ti predstavljam tri jako dobre vežbe koje mogu da koriste svi. Dakle, i oni koji imaju akutni problem sa leđima, i oni koji samo žele da naprave prevenciju i mogu se koristiti za zagrevanje, za trening, kao jutarnja rutina i u svim drugim situacijama. Dakle, za sve. McGill Big 3. Bavimo se tim. Ja mislim da mnogi nisu ni svesni da imaju problem sa leđima. Po meni svako ko sedi više od 2 sata dnevno, apsolutno ima problem sa leđima jer je sedenje najveći problem za leđa. To što se nekome problem pokaže ranije, a nekome kasnije, to zavisi od dosta faktora, ali ja mislim da sedeći praviš sebi problem, kao na primjer kad učiš da sviraš violinu i sad ono, nikom ništa, jel tako, neko vreme i onda u jednom trenutku posle mjesec dana, pošto dok učiš da sviraš, vjerojatno ne znaš da sviraš violinu, komšija dođe sa ovolikim očima, kao, alo bre čoveče, si normalan. Tako isto će leđa, vjerojatno jednom da kvrcnu da ti kaže da si normalan i da ti pokaže da imaš problem sa leđima. Pre nego što krenemo da pričamo o svemu ovome, moram da ti kažem da je svaki problem sa leđima poseban za sebe. Mnogo me često ljudi pitaju koliko ti je trebalo da središ leđa, koliko će mi trebati da izlečim to i to, da li će ova ili ona vežba da mi pomogne, a u suštini problemi sa leđima zavise i od naših mišića, i od našeg životnog stila, i od nekih psiholoških faktora i mnogih drugih stvari, i kad se sve to isprepliče, jednostavno treba da znamo šta treba da radimo da bi krenuli da se lečimo, ali i sa druge strane da verujemo u tu priču, da postanemo sami svoj doktor. O svim tim problemima sa leđima i svemu tome dosta pričam u ovom videu. Treba da ga pogledate, on vam nudi i neke druge vežbe o kojima ne pričam u ovom videu, a uz to pričaju o tome kako nastaju problemi sa leđima, kako uopšte sve to funkcioniše. Ono što ću u ovom videu da ponovim jeste anatomija. Baš kratko, onako, naša kičma se sastoji iz kičmenih pršljenova i između njih se nalaze diskusi. Diskusi su meka tkiva koji u suštini amortizuju sve to kada mi skačemo, kada se pomeramo, kada ulazimo u te neke nepravilne pozicije i tako dalje, i onda kada gledaš bočno, imaš lumbalnu krivinu i imaš grudnu i vratnu krivinu i to negde izgleda ovako. Dakle, oni svi prate jedni druge, evo je lumbalna, evo su ove druge dve, telo se trudi da bude u balansu, dakle, sve to nešto traži svoju statiku i tako mi stojimo. I sada kako degenerativne promene nastaju, tako što dosta sedimo i onda ili sedimo ovako na lumbalnoj krivini pa je ona sve veća, ili sedimo ovako na donjim leđima, pa se sve to krivi, a u isto vreme verovatno imamo i tu smartphone poziciju i tako dalje. Tako da se te krivine menjaju, mišići se razlače, lepe jedni za druge, mi gubimo normalnu funkciju. Eto zašto je loše sedeti i eto šta nam radi ovaj moderni život. Opet imamo neke stvari koje možemo da uradimo, da sve to sprečimo, tako? I sada pričamo o tome šta možemo da uradimo za svoje leđa, šta možemo da uradimo da budemo imuni na povrede, da se popravimo od povreda i tako dalje. Ono što treba da znamo je da je ovo neka neutralna pozicija kičme, jel tako? Imamo lumbalnu, imamo grudnu krivinu i imamo sve te mišiće kora, sve te mišiće koji opkružuju kičmu, dakle pre svega mišići kukova, zadnjica, pregibači kuka, trbušni mišići, leđni mišići i tako dalje. Dakle, sve to ima neku svoju funkciju i neku svoju dužinu na kojoj dobro funkcioniše. Naš zadatak, pre svega u toj prevenciji, ali i u lečenju povreda, jeste da vratimo funkciju svemu tome, da mišići budu prokrvljeni, da mogu da se kontrakuju, da budu dobri i da jednostavno to funkcioniše kako treba. U ovom videu, dakle, obrađujemo tri vežbe koje svako može da radi. Zovu se McGill Big 3. Šta znači McGill Big 3? McGill, jedan od najvećih svetskih stručnjaka kada su u pitanju povrede leđa, zdravlja leđa uopšte, čovek koji po moje proceni je prošao veliki pakao sa leđima, pa to sve tako rezonuje. I ono što je posebno sa njegove tri vežbe jeste da one ne prave ni fleksiju, ni ekstenziju kičme, što može da bude jako problematično ukoliko imaš povredu nekog diskusa. Dakle, šta je fora sa povredom diskusa, diskopatija, diskus hernije i tako dalje? Diskus na bubri između dva pršljena i onda ti kada ideš u fleksiju ili hiperekstenziju, ti jednostavno stiskaš taj diskus, on stiska nervnu granu sa strane, pogledajte onaj video koji sam preporučio malo pre, stiska tu nervnu granu i vas to još više boli. Tri vežbe o kojima ćemo sada pričati, dakle, ne vade kičmu iz neutralnog položaja, nego sa prednje, odnosno zadnje, odnosno
sa strane strane, jačaju našu neutralnu poziciju, omogućuju nam da pod nekim opterećenjem, pod nekim kretanjem mi ostanemo stabilni. I onda da bi se dobro kretali, još nam fali mobilnost, a kao što znamo ili ne znamo, prvi preduslov za mobilnost je stabilnost, zato što mozak nama omogućava da budemo mobilni, što znači ukoliko smo stabilni, mozak će to da dozvoli, ukoliko nismo stabilni, neće da nas pusti da odemo u onu poziciju u kojoj smo u riziku. Tako da, prelazimo na Stuart McGill Big 3, tri vežbe koje svako treba da radi. Prva vežba o kojoj pričamo jača nam prednji deo naše kore. Dakle, sve ćemo raditi ležeći, imamo u vidu da ovo pre svega služi onima koji treba da poprave svoje leđe i stabilnost, ali isto tako i svima drugim. Tako da, prva vežba se zove curl up i u suštini treba da legnete na leđa, da osetite svoju lumbalnu krivinu i da stavite ruku ispod, tako da lumbalna krivina ne nestaje. Dakle, vidiš kako to izgleda, kada skloniš ruku, pritisneš leđa na dole, lumbalna krivina nestaje, to je ono što ne želimo da uradimo. Tako da, ruku stavljamo ovde, jedna noga je savijena, glava je skroz dole i šta je sad fora? Bradu uvlačimo na unutra. Kada se budemo podizali, ne želimo da odemo glavom gore, ne želimo da napravimo fleksiju trupa, nego želimo samo da podignemo blago glavu na gore, sternum na gore, znači grudnu kost, i skoro da budemo u poziciji da se lopatice odvoje od zemlje. 10 sekundi zadržavamo u ovoj poziciji i vraćam. Dakle, ovde sam, 10 sekundi držim i vraćam. Poenta ove vežbe je da osetite tenziju prednje strane. Dakle, treba da osetite tenziju u trbušnjacima, ali treba da ostanete u neutralnoj poziciji kičme. Vrlo važna stvar. Ovde nema mnogo opterećenja, ali jednostavno ta tenzija će da jača našu prednju stranu i da čini da ovi ovde mišići funkcionišu na svojoj dobroj dužini. Dakle, 10 sekundi zadrške, može malo više, kome treba, može malo manje, ali to je to. Ne zaboravi da saviješ nogu. Vežba broj 2 odnosi se na bočne strane naše kora i zove se side plank. Izvodi se tako što smo oslonjeni na lakat jedne ruke i tako što u najjednostavnijoj varijanti oslonac pravimo na kolenima. Dakle, podignemo se, dovedemo kičmu u neutralnu poziciju i ovako se držimo. Regularna varijanta, nešto složenija, je ova pozicija nogu, dakle stopalo ispred stopala i opet dolazim u tu istu poziciju i držim. Još komplikovanija varijanta koja je takođe regularna jeste stopalo preko stopala, a u nekoj najkomplikovanijoj, malo izazovnijoj varijanti, ovo se zove inače star plank, dakle dižemo jednu nogu i držimo se ovako. Radit ćemo naravno obe strane i radit ćemo 10, 20 pa čak do 60 sekundi. Sve zavisi šta želimo od sebe i sve zavisi u kom smo stadionu, ali opet naglašavam da je tu najbitnije biti u neutralnoj poziciji, osetiti da se taj kor stabilizuje i biti redovan, imati disciplinu, ići dalje svakog dana. Vežba broj 3 će da radi naš kor od pozadi. Dakle, zadnja strana našeg kora ili ti leđa i kad o tome pričamo, verovatno svi razmišljaju o supermenu. Ali opet, to našu kičmu izbacuje iz neutralnog položaja, ovo ima svoju primjenu, ali kod onih koje leđa bole akutno, kao i kod onih koji žele stabilnost, a ne onu kontraktilnu mogućnost, ovo je prava stvar. O čemu pričam? Vežba se zove bird dog, dakle na kolenima sam i na rukama, i sada ovde je jako bitno da opet nađem tu idealnu dužinu kora stomaka i da budem u neutralnoj poziciji kičme. Znači, ravno sam i sada treba da ispravim ruku ispred sebe i da ispravim nogu nazad. Šta je vrlo bitno? Da ne podignem nogu previsoko, zato što će to da rezultuje sa većom lumbalnom krivinom, znači pomerio sam kičmu, nego samo da sam ravan, da stisnem zadnjicu, tačnije ovaj desni guz, i ravan sam. Držim 10 sekundi, onda pipnem svoje koleno, pa opet držim 10 sekundi i naravno sve vreme se fokusiram da mi je tenzija bukvalno od ruke do pete tamo, da imam tenziju u sebi i da ne izađem iz tog neutralnog položaja kičme. Ono kako to može biti jednostavnije da su mi obe ruke tu i da onda samo jednom nogom radim to. Tako da, jednostavno, ono, svako može to da izvede. Ako je nekome i to problem, stisneš kor, pa onda ideš jednom rukom, pa onda
onda ideš drugom rukom i tako napreduješ. Dakle, nije bitno odakle počinješ, bitno je upornost, bitno je da napreduješ dalje i u jednom trenutku da stigneš do toga da ti je kor stabilan. Kako je kor stabilan? Mnogo će sigurno manje da boli, bit ćeš na dobrom putu izlečenja i opet se vraćam na onaj video u kome možeš da vidiš neke naprednije vežbe u koje uključujemo pretklone i tako dalje. Teža verzija vežbe Bird Dog može biti ova pozicija i onda malo da kružiš rukom ili eventualno da uzimaš neko opterećenje, malo da ideš levo, desno, to će dodatno da pokušava da tvoj kor izbaci iz balansa. E sada, kako ovo da radimo? Po meni, treba dakle prvo da radiš curl up, onda radiš side plank, onda radiš bird dog, recimo 10 ponavljanja svake vežbe, koliko sekundi odrediš, pa onda u drugom krugu po 8, pa u trećem krugu po 6 i to je to. Broj ponavljanja nije toliko bitan, ova zadrška je mnogo bitnija i mnogo je bitniji fokus na to da ti je kor stisnut, da je kičma neutralna i da sve to izgleda kako treba. Bavi se svojim brojkama, naravno, napravi sebi rutinu, ali ono, fokusiraj se pre svega na kvalitetan rad, bez obzira na broj ponavljanja, čak ti možda i ne treba broj ponavljanja za sve ovo. Ovo je bila, dakle, McGill Big 3 set vežbi koje svako treba da koristi, ovo treba da bude kao pranje zuba i ovo može mnogima da pomogne, pogotovo onima koji ne znaju više šta će da rade sa leđima, a onda, opet kažem, prebaci se i na ovaj video. Drugari, toliko od mene u ovom videu, siguran sam da će ovo mnogima pomoći, probaj ti da im pomogneš tako što ćeš da šeruješ ovaj video sa njima. Vidimo se u nekom sledećih, ćao se. Opala!